Snažno nevreme koje je zahvatilo Obrenovac ostavilo je posledice u celoj opštini, polomljena stabla, oštećeni automobili i krovovi kuća. Gotovo da nema ulice u kojoj nije nastala neka materijalna šteta. Dan posle snažne oluje, radnici javnih preduzeća saniraju posledice. Moram reći da je stvarno bilo nešto što je iznenadilo svakoga. Na terenu, ajde da ne kažem, ali posle pola sata u trenutku kada je krenulo oluje i pola sata u toku oluje, ekipe javnog komunalnog preduzeća, ekipe toplovoda, ekipe parking servisa, elektrodistribucije, već su bile na terenu u pokušaju sanacija. Opet ja kažem pokušaju sanacija, zašto? Zato što same neke štete koje su nastale ne mogu da se rade zbog vremenskih uslova koje nisu dozvoljavale. Zato smo već danas sa ja mislim negde oko 10 ekipa na 10 različitih lokacija. U ovome trenutno se nalazimo na selje Rojkovac, naselje Ciglana, naselje Stočnjak, nalazimo se ovde oko Topolica, znači u parku, saniramo one najveće posledice, tačnije drva koja su pala, koja su počupana, što smo svi svedoci u trenutku kada je krenulo nevreme. Plan je da nastavimo kompletno i da naš grad bude čist i prelep kao što je bio. Veći deo opštine u večernjim časovima ostao je bez struje i vode. Najveći problemi su nastali u delovima grada gde su stabla pokidala do napajanje struje. Tačnije, imali smo krošnje koje su prema vić barama oštetile napojne kablove i samim tim nismo imali snabdevanje vodom. Radnici elektrodistribucije u saradnji sa javno komunalnim preduzećem Toplovod, tačnije njihovim mašinama, su dolazili do ajde da kažem nepristupačnih terena gde su sekli drveće da bi snabdeli naš vodovod i pokrenuli snabdevanje vodom naših sugrađana. Nakon nemilog događaja koji se početkom nedelje dogodio u Zabranu kada je jedno lice stradalo i snažnog nevremena koje je dodatno oštetilo krošnje, građanima se savetuje oprez. Bilo bi dobro da naši građani obrate pažnju gde se nalaze. Tačnije, sva ova drva koja vidimo su visoka, posebno u našem najlepšem izletištu Zabran, i apelovao bih samo da obrate pažnju, znači da ne staju pod velike krošnje ako baš nije neophodno to. Videli ste i sami šta se događa, Srbija šume su obaveštene o svemu, naše preduzeće koje se bavi za zaštitom životne sredine je obezbedilo sve lokacije koje su sumnjive, međutim, kažem vam, ovo je nepredvidivo ne zbog toga što sad neko, nego jednostavno tolike suše koje se događaju nisu nešto što može da kaže neko sad je ovo drvo je trulo ili nije trulo, ali je važno da svi obratimo pažnju i da se klonimo ako je to moguće. Kako saznajemo, u hitnoj službi Doma zdravlja u nevremenu koje je zahvatilo Obrenovac povređeno je 9 osoba. Uglavnom je reč o lakšim telesnim povredama glave i ekstremiteta. Svim pacijentima je ukazana pomoć u hitnoj službi Doma zdravlja.